epizodi. Ako lupa ovo oko kretenčine? Ne znam, pretpostavljam da je Alex. Otvori! Ko je? Neko kome ne bih otvorila vrata sve da znam da će sada umre. Sofia! U ulici kad bi ga videla da leži, preskočila bi ga. Još nešto. Znam i ko ti je novi sin. Ako tata ne vrati, njemu ću je zavrće muda. Ti, Aleksa, ne samo da ste zamenili život. Vi ste zamenili karakter. Ostao si isti on iz njegovih najgorih dana. Slušaj, ovo si sad rekla, sad i nikad više. Nemaš pojma šta se desilo između Ivana i mene. Ne znaš i onda čutim. Onda mi izbrže da znam. Igra sudbine. Večeras u 21. Na Prvoj.